Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli novi video. U današnjem prvom videu ćemo da pričamo da sam ja uzeo da snimam YouTube. Zašto? Mislim, pošto imao sam dosta drugih Ja sam imao dosta drugih kanala, ali vi koji su gledali, bilo vas je dosta, gledalo vas je preko 180, 100, ne znam tačno, ali niste se htio subscribe-ova. Imao sam nekih 20-30 subscribera, ali ću da otvorim ovaj novi kanal u kojem ću da vam kažem da se da čeka nova avantura, pa pošto svi već znate za pošto imam novi kanala, imam kanal NS Please, imam kanal NO Freestyle, imam kanal ovaj novi NS Gigović, tako da pošto ljudi ovako, ovaj kanal će biti dosta bolje, znači bit će na ovom kanalu aktivniji. Ako budete želeli da gledate moje videe, da me pratite na Instagramu, da vam dajem followere na Instagram, zapratite me na kanalu. Ovo, ne kažete, bit cool, bit ću previše sretan. Ako neko ima kanal, nek mi kaže, subscribe-ovat će na njegov kanal, sub za sub, nije problem. Pa ovako, pošto svi vi već znate, imao sam, znači, novi kanal, imao sam, ali niste htjeli podržati. Da se podržite ovaj kanal, da bude sve okej, da dođemo do 100.000 subscribera, tako. Ne znam kada dođemo do 100.000, ali kad dođem, doću. Ako želite pozdrav u videu, možete, samo trebate da mi, ko bude gledao ovaj video, da ga lajkuje i da se pretplati na kanal i da napiše u komentare jesam ili uz hashtag jesam. Pošto svi vi sutra, u stvari, da vam kažem, izlazi novi video u kom ću, u stvari neću vam reći, sanjate sami, znači, sutra će biti video brutalan, znači, brutalan. Radi se o bazenu, o skokovima, kako. Sada, dok je, eto, dok još sunce ima, dok ima lijepog vremena, ja ću Imaću više vremena da snimam. I sad evo na ljetnom sam raspustu. Snimat ćemo omegle sprdnje, snimat ćemo svašta. Znači, svašta. Svašta, znači, bukvalno svašta. A ova će video biti kratak, oko 4-5 minuta. Tako da, samo sam htio da napravim uvod. Da vam kažem, subscribe-ujte se, pritisnite ono zvonce za notifikacije kada izbacim novi video. Nama kanal će biti baš dosta aktivan. Neće ravno da ne snimam svaki dan, mislim. Oću snimat svaki dan, sve zavisi. Pošto ne znam baš od koji su youtuberi snimale. Ne znam što da kažem. Ljudi, like, share, subscribe. Da vam se svidi ovo, lajkujte. Mislim, naravno tu ne treba biti puno lajkova, ali prebavite. Mislim, prebavite se, da, pritisnite notifikacije. Napravite me na Instagram s.gigović2007. Obavezno.
I ljudi, pošto, odmah kažem, lajkujte me, znači, ako dođemo barem do 50, 100, 200, bit ću presrećan, znači, bit ću presrećan. Uradite to zbog vas, zbog mene, da ja vas hoću da vas nasmijem, da uradim još, znači, da vas nasmijem. Pomalo nekog da rastužim, znate. Ali više da vas usrećim, to definitivno, da. I ako bude u mogućnosti, možda budem snimao pjesme, snimaću pjesme, ali moram da dođemo do 100.000, a tek onda mogu snimati pjesme, pošto da vas bude puno. I ljudi, vidimo se, volim vas, like, share, subscribe. I ljudi, čao, vidimo se. Ljudi, bukvalno, ovo je ljudi. Preteško je da se ugasi kamera kada ovo tu uradite. Ali okej, okay. Ljudi, čao, vidimo se, volim vas sve. Lajkujte, šarizujte, subscribeujte, čao.